Nastavljamo program Beograd dobro jutro. Uključit ćemo, kao što smo najavili, Predraga Jeremića, portal Embargo. Predraže, dobro jutro. Kako ste? Da li se čujemo i vidimo? Da, odlično se čujemo. Nadam se da se i vidimo. Da i vi mene vidite. Vidimo. Odlično. Evo da malo preletimo preko naslovnih strana današnje štampe, preko opšte tekstova u današnjim novinama. Većina medija, naravno, bavi se, kao i proteklih dana, koronavirusom i čitavom situacijom koja je vezana za borbu protiv COVID-19. Vučićev sin lekarima rekao samo jednu želju: Danilo, jedva čekam da mi bude malo bolje, želim brzo na sajam. Dakle, Danilo Vučić se oporavlja. Kako je vaš komentar ovoga? Pa sasvim nije jasno, cela Srbija je stala Anđelog Vučića. Zaista, predsednik je i ovaj put pokazao da je sve u našoj zemlji javno, transparentno, otvoreno, čak je i sa celom Srbijom podelio nešto što neko bi možda to zakuvao i kao svoju internu porodičnu informaciju, ali u ovim trenutima predsednik je jasno stavio do znanja da jednostavno u borbi protiv ovakve pošasti ništa se ne smije biti, pa je zbog toga i odmah podelio sa celom Srbijom, odnosno sa celim svetom, jednu ne baš prijatnu informaciju da je njegov sin prvenac pozitivan na koronavirus. Međutim, jasno nam je svima da je u pitanju jedan mlad, sposoban dečko i verujemo, ubeđeni smo da će prevazići sve ove teškoće, da će njegov imunni sistem i organizam pobediti ovu pošast, kao što se svi mi na svoj način borimo protiv pošasti koja je vrlo interesantno ujedinila ceo svet. Ne pamti se da je nekada medije, političare, države, da su se svi toliko jedinstveno ušli u borbi protiv ove pošasti. Da li to samo znači da kompletno čovečanstvo ulazi u novu eru, u eru protiv bioloških nekih agena, sada protiv virusa, i da li će nova budućnost i era, pa čak i trka u novoružanju i okuta sprečavanje novih vrsta biološkog oružja. Naravno, to su sve neke analize za kasnije. Sada je najbitnije da smo svi udruženi, svi jedinstveni kao jedan, da se borimo poput ove pošasti svakako na svoj način. Ja opet koristim priliku, kao i nebrojeno puta sada, da odam veliko priznanje počast i zahvalnost svim onima koji se bore da sačuvaju zdravlje svakog građanina srpske planete, a posebno oni koji se danas žestoko bore 24 sata sa opakom bolešću, sa ovim virusom, sa svim zdravstvenim ustanovama države Srbije. E sada, kao što možemo pročitati, dakle, dok Danilo Vučić jedva čeka da ozdravi i sa infektivne klinike ode na sajam, Đilasovi i Jeremićevi funkcioneri imaju primedbe što je Zdravko Ponoš, bivši načelnik generalštaba, a sada Jeremićev visoki funkcioner, iz bolnice prebačen na sajam. Da li su očekivali da država mu obezbedi mesto u hotelu, Hajatu ili nekom drugom? Pa uvek imamo mi onaj stalni problem. U Srbiji postoji otprilike nekoliko procenata ljudi koji su antiprotiv, uvek su protiv svega. Ako im kažete da je danas dan, oni će reći da je danas noć, da sad nije jutro nego večer. I upravo se stalno dešava nama da imamo one ljude takozvane antiprotiv. Umesto da bude srećan i ponosan što je, znači, prebačen, ide na sajam, što znači da je sada lakši oblik oboljenja koronavirus i da bude srećan što ide tamo među ljude, oni se sada, šta bi upravo hteli, da li upravo ovo što i vi kažete, da li ne vidi i apartman, da li su navikli na te lagodnosti. Znamo da je Vuk Jeremić navikao u životu da vrlo lagodno živi, počeli od onog vremena kada je njegov otac otišao u London na izmišljeno predstavništvo Jugopetrola da radi tamo, a onda se školuje. On je ceo svoj radni vek i od svog detinjstva uživao je blagodeti, poznavao nove ljude i sve na račun države ondašnje komunističke Jugoslavije. I sada bi trebalo isto tako da se nastavi na njegovim najbližim saradnicima. Umesto da bude zadovoljan i srećan i da se stavi u službu države svojih sugrađana,
on pokušava opet da učari nešto, opet na privilegije, čovjek koji je navikao samo da živi od privilegija, navikao na skupe poklone, na bahato ponašanje, na luksuz i raskoš, tada bi to tražio za svoje saradnike. Prosto neprimereno, neshvatljivo ponašanje čovjeka koji je čak u jednom trenutku imao ozbiljnu nameru, odnosno pre svega želju od namere, nije ništa na kraju ostalo, želje čak da postane i predsjednik Srbije. E sada, da li se ovdje upravo na ovoj temi, u ovom problemu, na najbolji način vidi ta razlika između, kako to vole da kažu Đilasovi, nas i njih? Tačno tako. Ja ću se ponovo vratiti na ono, na početak ove naše priče, i to je da je predsjednik nesebično je na prvu liniju fronta borbe protiv ove pošasti uveo svoju decu i sina i ćer, najstariji sina i ćer. Znači, u ovu borbu, u ovoj borbi protiv ove pošasti, protiv ovakvih problema, nema izuzetaka, i to je predsjednik lično pokazao. Međutim, upravo postoje ti isti neki takvani opozicionari, ljudi koji nemaju pravu podršku narodu, i oni pokušavaju stalno nekom antiprotivnom ponašanju da pokažu kako neko u nečemu greši. Nemaju dovoljno strpljenja, nemaju energije, nemaju plana, nemaju ideju, nemaju cilj, ali zato i samo želju da kupuju one koji radi. Pa i ako je onaj ko radi, pa i ako napravi neku grešku, zaista je neprimereno i neshvatljivo da se stalno pozivaju na neke kritike, da stalno pokušavaju da nešto izminiraju i stalno se pokazuju da su protiv sobstvene države. Ja ne znam druge primere da su opozicioni političari u kojoj zemlji sveta u ovom trenutku ustali protiv sobstvene države i da javno je kritikuju, javno pokazuju neko svoje negodovanje i nezadovoljstvo. To se vidi na primjerima onih opozicijalnih lokalnih samouprava u državi Srbiji, pa i onim pokušajima. Ja ću samo navesti jedan konkretan primjer, kada se gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović je pokušao da kritikuje vojsku kako nije dodelila krevete. Međutim, da je malo bolje poznavao sopstvenu proceduru i proceduru deljenja tih inventara, znao bi da o tome odlučuje republički krizni štab i da to nije nikakva politika i da nema ništa lično. Ali eto, politika nas ne možda mimo iđe čak i ovim najtrgitim, najtežim vremenima kada se traži disciplina i odgovornost. Ponavljam, ovaj narod je naučio da se bori, da će se boriti sa ovim problemima. Narod ne zna za strah, nije strašljiv, ali isto tako mora da pokaže maksimalnu disciplinu i maksimalnu odgovornost. Opozicija oko Đilasa uspjela je da ispolitizuje i lekare koji su na čelu borbe protiv korone. Čim neko pohvali državu, državne organe, odmah ga verbalno vešaju. U čemu je njihov problem? Problem je u tome što oni nemaju nikakve ideje. Postoje nijedna situacija u Srbiji koju bi oni mogli realno da sagledaju i da daju kompletan plan, kompletnu ideju, kompletan program. Nedostatku takvih ideja, nedostatku pravog programskog sadržaja, programske orijentacije i ciljeva koje treba postići, oni potežu za onim najnižim, najnemoralnim stvarima, to je kritikom pojedinaca. Po sistemu vidi kakvi ima velike uši, je ružna mu prizura, ne nosi skupa odela i tako dalje. Tako se i ovih dana obrušavaju na ljude koji zaslužuju sve naše pohvale i dinje građana Srbije, zaista koji doživljavaju svake večeri u 20 časova uveče. Umjesto toga oni pokušavaju da ih stave na neki samo njima znani stup strana. Meni ponekad zasmeta kad se na konferencijama u štampu pojave i pitanja novinara na temu. Mislim da je to potpuno neprimereno, čak me ponekad iritira zašto ovi naši heroji koji dolaze na konferencijsku štampu, koji hrabro 24 sata provode na prvoj liniji fronta borbe protiv virusa, uopšte odgovaraju na takva pitanja. Takva pitanja nisu primjerena ovoj situaciji, ovom vremenu, pa ta takozvana tabloidizacija, to nije nikakva tabloidizacija medija, već je jedan čist bezobrazluk
trebalo bi ostaviti po strani za neko drugo vreme. Ajde prvo da pobedimo ovu počast, da ovaj narod izađe kao pobednik sa što manje žrtava, da savladamo neprijatelja nevidljivog, a da onda te pričamo o nekim minornim, nebuloznim stvarima koje danas pokušavaju da skrenu sa glavnih tema, a to je uspešna borba protiv pošasti, protiv koronavirusa. Opozicija oko Đilasa koju smo pomenuli očigledno nema obzira ni prema ženama. Recimo, doktorku Dariju danima razvlače po medijima samo zbog toga i po društvenim mrežama, pred svega samo zbog toga što nije htela da govori protiv sopstvene države u ovakvom trenutku. Upravo se to mi radi, to sam i malo čas spomenuo. Zapravo prvi udari su upravo na profesorku Dariju. Ne znam zašto im to smeta. Da li im smeta njen izgled, a zaista ona je osoba koja imponuje u svakom pogledu. Umesto da doživljava pohvale, ona doživljava neke kritike, ali zna se iz koje to kuhinje dolaze, zna se na koji način se to plasiraju. To su takozvani spin majstori, jer moramo znati, ne smemo to nikada zaboraviti. Medijska manipulacija je od 1936. godine naučna disciplina na američkim i zapadnim koležima, univerzitetima, a prve medijske manipulacije su počele još krajem 19. veka i samo upućeni misle da je to proizvod pojedinaca kojima se to čeknulo da nekoga kritikuju, da nekoga anatemišu. Ne, to je sve deo jednog šireg plana pokušaja medijske urušavanja jedne države, jednog slobodoumnog, hrabrog naroda i što je najgore u ovim najtežim vremenima kada se borimo sa nevidljivim neprijateljima. Ali mi smo naučili da se borimo sa nevidljivim neprijateljima, imali smo nevidljive i 1999. godine neprijatelje, pa je Srbija preživjela i opstala. Opstaće i sada, a onima koji se bave takvim stvarima, najbolji odgovor je to što njihove novine se ne kupuju, njihovi portali se ne čitaju, jer narod ovaj zna šta je pozitivno, šta je negativno. Mislim da samo takvim postupcima i ono malo svog biračkog dela smanjuju, a ne vide sobstvene greške i su toliko obvezni u sobstvenom neznanju, u sobstvenoj sujeti, da ne mogu jednostavno da pređu na bilo koji drugi vid političkog komuniciranja. Gospodin Jeremiću, neki smatraju da se sve ovo ne odigrava tek tako, već da Jeremić i Đilas hoće da ovakvu situaciju politički iskoriste i možda izađu i kapitalizuju na izborima. Šta mislite o tome? Lično smatram da i dalje je otvorena ta priča, da li će uopšte bojkotovati izbore. Ili možda neće ići oni pod svojim privatnim partijama, pod tim imenima, već će formirati takozvane grupe građana koje će se pokušati da se prijave u nekom naknadnom roku ili vidjet ćemo kako će se to dalje odvijati, kada će uopšte biti organizovani izbori u Srbiji zbog pomeranja ovih rokova, zbog vanredne situacije. Oni smatraju da će probati da one ljude koji eventualno ne izađu na izbore, ako ne budu išli na izbore, da prikažu kao svoje glasače. Njihovi glasača je sve manji, jer ovaj narod otkud zna i ovaj narod je vrlo obavešten. Najveći medijski spin, najveća medijska prevara je ta priča o neslobodi medija. Da li u 21. veku, u eri društvenih mreža, u eri elektronskih portala, tabloida i tako dalje, da Srbija živi u izolaciji. Srpski narod je izvanredno obavešten, uopšte nije tačno da neko živi u medijskoj izolaciji. Da oni stalno pokušavaju da projektuju neko vreme od pre 20-30 godina, kada nisu postojale društvene mreže, kada nije bilo elektronskih portala, kada su postojalo samo nekoliko dnevnih novina i uglavnom je glavnu reč vodila državna televizija. Ta vremena su daleka prošlost. Oni nikako ne shvataju da Srbija nije ona Srbija iz 90. godina prošlog veka. Su potpuno pobrkali lončiće i smatraju da sada nešto mogu da uđare na istim adutima. I aduti su potrošeni, to im je rečeno i od njihovih mentora sa zapada. Međutim, oni jednostavno ne žele da im svoje redove prime one koji bi mogu da istinu doprinesu, jer ovoj zemlji je
kako god mi mislili, šta god mi loše mislili o njima, ovoj zemlji je potrebna konstruktivna i adekvatna opozicija. Nje nema zato što su pojedinci zaposleni te funkcije, nemaju, neće na izbore, nemaju biračku podršku, ali bi hteli vlast. To je nešto neprimereno i to nije svojstveno čak ni oni najsmješnijim, da tako kažem, državama Južne Amerike, onim klasičnim banana državama. To nigde nema na svetu, pa se ne može ostvariti ni srce Evrope na Balkanu. Srbija je postala stabilna zemlja i iz tog razloga ne može se ništa novo uraditi po njihovom začetanom planu i direktivama koje očigledno dobijaju od nekoga svojeg. Hvala puno, gospodine Jeremiću, i zdravi bili, pa se vidimo uskoro ponovo.